Pa zato što radimo brošuru za školu za sve mlade učenike koji će se priključiti našoj knjižnici. Našoj knjižnici, pa da. Vidim šta imate reći za njih? Prvo knjižnici, onda tek školi. Što ima reći? Dobrodošli u školu, u školsku knjižnicu. Upisom u školu upisani ste u knjižnicu. Wow. Ne morate se ni truditi. To je dobro. Upisati. Dajte reći nešto u školi. Šta, koliko radite već tu? 18 godina. Wow. Mislim. O školi? I, da, dajte nešto. Dobra, kvalitetna stara zgrada, izdržala je potres. Je. Odlični profesori. Je. Susretljivi. Nekad malo znaju testove forsirati i pitat vas, ali to je dio tako. Pa da. To je dio, pa to je dobro. Da, da. Pripremljeni ste odlično za fakultete. Da. I mislim da imate velikog prostora, sad koji su prisutni u školi, velikog prostora za suradnju i dogovor s profesorima. To je istina. A gradivo se mora proći, prema tome. Mora. Dobar izbor ukoliko nastavljate studirati. Da. To je primarno. Znači. Da, da, jasno. I eto, dobrodošli. Super. Nasmijena sam se kao. Pa to se vidi kroz ovu masku, vidi se na očima. Da, da, tako da se naučit smijat očima. U svakom slučaju, svakako dođete u treću gimnaziju. Super. Nije treća sreća bez veze. Tako je. Hvala vam. Molim, hvala i vama. Jako ste veseli. Nadam se da ćete neke stvari izrezati. Pa naravno da ću. Pa mislim.